aktuelno. Tim za informacijnu tehnologiju. Ponosan i on na Ivanjicu, je verovatno Ivanjica na njegu. Aktuelno. Aktuelno. Koje su šanse? Šanse postoje, mislim. Da li treba taj kamen most da se sruši, korec mora i Mostaru, ne daj Bože. Aktuelno. Da, rubrika aktualna u centru zbivanja, Ivanjički radio uvek ovako u pravo vreme, sa pravim ljudima, na pravo mesto ovako u studiju Ivanjičkog radija, mladi ljudi, lepi, sveži, odmorni, opet u velikom poslu. Pretpostavljate o kome se radi, jer sam ja njih jutros najavila, dakle, moji, pa moram da priznam, omiljeni drugari iz organizacije Kudes. Tu su, pa da krenemo od gospođice, jer dame su uvek nekako prioriteti na prvom mestu. Ana Milunović, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, hvala. Milan Poledica, poznati kao Gile, dobar dan. Dobar dan. I Stefan Vučićević, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Pa vidim da ste onako veseli, nasmejani, raspoloženi, kako ste? Dobro. Evo, nismo baš. Ana? Radno. Čula sam da si umorna, da spavaš dva sata i to je sve. Sprema jedan ovakav festival i jedan ovakav događaj, ide se adrenalinski od jutra do sutra, od jutra do sutra radi se pod punim, i budnim okom svih nas i idemo napred i nema umora dok ne vidimo da je festival krenuo. Eto, a mi pripadamo, jel tako, mi ovde iz radija pripadamo onoj grupi i uopšte nadam se da čitav grad polako shvata ovu veliku i vrednost ove kulturno-turističke manifestacije koja se ponovo vraća našem gradu i to sve zahvaljujući vama, jer ste vi bili nekako akteri svega toga i nekako ste najviše i želeli da vratite tu Nušićijadu Ivanjici. Pa mi se tu samo eto, pridružujemo da pomognemo, da budemo podrška koliko možemo. Dakle, verujem da Ivanjičani jedva čekaju taj 3. septembar, jer zaista puno toga će imati prilike i da vide i da čuju ovde u Ivanjici. Mi pratimo taj rad oko Nušićijade, tako da kažemo, od samog početka pa sve do sada. Znači, pratit ćemo non stop i propratit ćemo sve što je do nas, pa pričali smo u sekundima pre možda 20 dana, mesec dana, kada smo gradili posebnu emisiju Nušićijade nekad i sad i zaista bilo vreme leti ovde u studiju, to ste stigli. Ko će prvi? Pa svakog dana se vredno i uporno radi na organizaciji, počevši od čisto tehničkih pitanja pa sve do ugovaranja gostiju. Nešto novo što možemo da kažemo, to možemo i malo kasnije, a možemo i sad kako hoćeš. Pa eto, ko je to? Hoćem da nam otkrije. Prvo stvar koju si pomenula malo pre dok si pričala, da građani polako sve više shvataju, znači same manifestacije, ono što je nama jako važno je da građani shvate da je ovo zapravo njihova manifestacija, da je ovo manifestacija svih Ivanjičana. Konačno, izvinjam se, meni je drago zbog toga. E sad, što se tiče programa same Nušićijade, je li ovdjevamo danas ili ćemo ići onako stepenik po stepenik? Pa ići ćemo stepenik po stepenik, program je uglavnom osmišljen i dogovoren, s tim što smo sada u fazi realizacije ugovora. Neke ugovore smo realizovali, neke još uvek nismo. U sećanjima prošli put kad smo bili kod tebe, dali smo prvu najavu Filharmoniju mladih za subotu 4. septembar, a u međuvremenu bilo je još napretka i imamo nekih novih vesti. Ali eto, to mi može Ana recimo da vam kaže. E sad, pre nego što Ana nešto kaže, malo pre u neformalnom razgovoru prije početak ovog vašeg gostovanja, Ana lepo kazala kako ćete sve to da počne u petak 3. septembra. Meni samo suze što nisu potekle, zaista prelepo i mislim da je ovo zaista pravi trenutak kada će Ivanjica biti onako, kada će u stvari čitava kulturna scena biti u Ivanjici. Pa ja bi bilo lepo, Ana, da kažemo sve ono što ti malo pre da ponoviš, da čuju. Da. Stari Ivanjičani se toga živo sećaju i onako u godinama kad smo razmišljali o Nušićijadi i o tome da se taj festival vrati na scenu Ivanjice i Srbije generalno, pominjali su to otvaranje, kako je to izgledalo, koliko je bilo živopisno, koliko je bilo festivalski. Treba imati u vidu da je Nušićijada pre svega festival. Svaki festival je otvoren i ima takozvanu festivalsku povorku. Također, Nušićijada ima
tu pučku scenu, tu scenu okruglopana ćoše u centru grada i imamo tu ideju koja je i ranije postojala i koja se sada nastavlja i živi, da Nušićijada je festival koji ima grad kao svoju scenu, a Ivanjica i centar grada u Ivanjici, koji je sačuvao svoj izgled s početka prošlog veka, s početka 20. veka, će biti savršena scena za festival u ta tri dana. Zapravo, Nušićijada bi trebalo da počne jednim sportskim događajima, sportskom manifestacijom, kao što je to bilo i ranije. Sad ću ovako nam blizu da kažem, setite se više od igre i setite se radnički i građanski. E, Nušićijada kad će krenuti zagrevanje. Sagrevanjem i srca, i sećanja, i sporta. Javor uvek svuda, ali radnički i građanski. Od tog čuvenog stadiona bi trebala da krene velika, kostimirana festivalska povorka sa našom festivalskom figurom, gospodina Branislava Nušića ili Tibena Kibe, i kostimiranih građana i građanki Ivanjice, pošto smo nedavno, to jest od danas, u saradnji sa Ivanjičkim radijom, krenuli u potragu da za volonterima, sa statistima, za tu divnu veliku paradu koja treba da bude. Dakle, još jednom vas pozivamo, dođite u prostorije Kudesa, da probate svoju haljinu, da probate svoj frak, svoj cilindar, šešir. Izvinjavam se što ću da te prekinem, znači svi koji su raspoloženi, jel tako, da učestvuju u ovoj manifestaciji, nosit će zapravo te divne gradske haljine. Jeste, s početka veka. I muškarci i devojke da dođu, da ih probaju i da se dogovorimo da učestvuju u paradnji, to jest u dočeku Nušića, gde će i učesnici festivala jednim delom biti u toj povrci, gde tradicionalno dolazimo na centar grada, na pupak festivala, to jest na scenu okruglopana ćoše, gde će vas pozdraviti i festival otvoriti onako kao što se festival i otvara, festivalska figura Branislava Nušića i gomila drugih iznenađenja koje ćemo otkrivati dan po dan i sat po sat, što na našem sajtu Nušićijada, koji je podignut, što preko javnih glasila i medija. Je li ima već zainteresovanih, s obzirom da je ovo saopštenje počelo, čini mi se, od juče, prekjuče, kad? Je li ima već zainteresovanih, javljali se kod? Da, ljudi već dolaze, ljudi nas prvo zaustavljaju na ulici, pa kad ste u kancelariji, pa gde to, pa treba mi da donesemo neke haljine ili vi imate, znači ponavljamo, mi imamo kostime koje vi treba da dođete i probate u našoj kancelariji Kudes, ovde u Domu kulture, sa ovog drugog ulaza od Žitoprometa. Samo reci kad... Od 9 ujutru do 14 posle podne časova i potom od 16 do 20 uveče po potrebi, ostajećemo i duže da svako proba, da vidi, da pronađe najbolju. Ili u slučaju da nas eventualno tamo ne nađete, na telefon 064-889-9481. Pozovite, pitajte, tu smo. E sad, roditelji su se javljali ovde na naš telefon, informisali, pretpostavljam da ste zainteresovani i za mlađu populaciju, za decu. Da. Evo ja ću da kažem, konkretno naši umetnici, to jest dečica koja su na umetničkoj školi u Užicu, pitali su nas da li mogu da izlažu, konkretno slikari, da li mogu da izlažu svoje radove, tako da smo ih skupili i oni su u kontaktu sa našim slikarima iz Ivanjice, znači Ivanjička, kako se zove to njihovo udruženje. Tako da, evo već imamo par tih devojčica koje rade na tu temu. Ja sam čak i video njihove radove, rade Nušićeve karikature, jako zanimljivo. Tako da, eto, što se tiče naših umetnika, tu smo, nešto smo iskupili. Ja pretpostavljam da će tu imati još neke dece koji se bave recitovanjem, tako to će biti u pratećem programu, pa ćemo se dogovoriti s njim. A evo, ovo je možda najbitnije, da zamolim naše sugrađane koji imaju bilo kakav materijal o Nušićijadi kod svoje kuće, znači stare fotografije, neke sačuvane programe, flajere, plakate ili tako nešto slično, da donesu u naše prostorije. Čuli ste gore gde se nalazimo, Ana je tu, tako da, eto, ja se nadam da i lep savjet i svakako lepa priča može da se skupi, da imamo u elektronskoj formi ili već kako.
Divno, sad velika imena, zaista ono koliko sam ja mogla od vas da čujem, ne smijem ništa da govorim, izvinjavam se dragi slušalci, oni će to kazati kad bude vrijeme. Zaista velika imena, kažem čitava kulturna javna scena, sada